A Miljana, prvi ciklus književnog okršaja je gotov. Kako si zadovoljna ovom večer? Pa ne znam šta da vam kažem, zadovoljstvo je mala reč. Ne zbog toga što je to sada možda neki veliki preokret u, ne znam, tom nekom stvaralaštvu mladih ljudi koji žive na teritoriji Kosovske Mitrovice, već zbog toga što samim tim da je u današnje vreme potpuno ludila, par srednjoškolaca odabralo da bude večeras ovde prisutno i da se takmiči u tom nekom, ne kažem, pisanju, a da nije izabrao poziranje, selfie, fotografije, diskoteke, visoke štikle, puno nekih, da kažem, silikona i svega ostaloga, ja sam stvarno oduševljena. I mislim da dogod postoje takvi klinci u ovom gradu, a mislim da ih ima dovoljno, mislim da Mitrovica ima budućnost i za stvaralaštvo. Evo da, večera smo u trećem zadatku koji je bio dat mladim piscima. Videli kako izgleda simbioza dva vida umetnosti, a opet su to sve mladi ljudi. Mala Isidora i Dragana su muzički odradile i podržale tekstove koje su za Rok Balade napisala Dari u ovom slučaju, dok su Simke i Marko dali podršku Jovanovom tekstu, i videli smo šta za pola sata grupica mladih, talentovanih ljudi može da učini. Kako se tebi činilo? Pa uvek dve, tri energije, si energije, i to stvarno zrači i to se vidi. To što je nastalo u tom momentu je upravo pokazuje o tome da stvarno u Mitrovici postoji veliki broj mladih ljudi koji su talentovani i nose sa sobom ogroman talent. Večera je stvarno mnogo ljudi koji je bilo prisutno i čuli i za prvu numeru koji su napisali, za koju je napisao Jovan, su se veoma iz srca nasmejali zbog duhovitosti, satiričnosti, da kažem, nekog sarkazma prisutnog, a za drugu pesmu čiji autor bila mala Darija, su ljudi iz srca raznežili, mogu da kažem, potpuno su pali nekom emotivnom transu, jer je pesma stvarno dirljiva. A da ne pričam već o talentu te dece, Marka, Simića, Dragane i Isidore, mada ja mislim da su oni već i poznati u ovom gradu, ali stvarno njihov talent i večeras došli do punog izražaja, su uspeli za pola sata, kao što kaže, da naprave jednu rock baladu. Evo, na kraju da kažemo da će Galerija Aquarius finansijski podržati štampanje knjige. Koliko je to veliki izdatak i da li možda samo odsustvo volje nekih finansijski mnogo jačih ustanova zapravo ima za rezultat da ovi mladi ljudi još uvek nemaju već gotove zbirke? Pa ne znam šta da vam kažem. Svakako, ja mislim da Galerija Aquarius od početka dala veoma jasnu poruku svima onima koji su gosti i koji konzumiraju na neki način Galeriju Aquarius, a to je veoma jednostavno ulagati umetnost. To što se mi odričemo nekih osnovnih i drugih stvari i ulažemo u umetnost je naš izbor i apsolutno se nekamo zbog toga. Po najmanje bismo o tome pričali kao nekom, da kažem, žaljenju, kritikovanju i slično tome. To je naš izbor. Naš izbor da ta deca napišu ono što oni osjećaju, da to ne rade po diktaturi bilo kog mogućeg uticaja, da li nekih, da kažem, obrazovanih institucija, da li nekih vladajućih institucija, političkog svakodnevnog nasleda je prisutan svuda. Znači, ta deca stvaraju, pišu, govore onako kako se osjećaju i to je najbitnije. Naš izbor da mi to sami radimo sa njima, i evo, ja mislim da kad čovjek radi prave stvari, to se isplati na neki način. Kako ćemo se mi snaći, to je manji problem, bitno je da ta knjiga izađe, da se te korice budu prepoznatljivi, da se nakon nekog određenog vremena sa radošću ta deca upravo sećaju da su njihovi koreni upravo u Galeriji Aquarius i da su im oni dali tu neku prvu podršku. Samo da najavimo, ono što nam sad predstoji je izložba pobednika likovnog okršaja, onda odmah idemo u drugi ciklus, tako? Upravo 1. marta imamo izložbu sveokupnog prvog ciklusa, znači radovi će biti izloženi svih takmičara koji su učestvovali zajedno sa revilnim delom i gostima iz Novog Sada. Nakon toga sledi prvi ciklus, odnosno početak drugog ciklusa likovnog okršaja. Imamo još jako puno prijavljenih ljudi, to će trajati sigurno do jula, dok se ne završi školska godina, pa onda čekamo na početak školske godine. Mislim da su podjednako uspešni jedan i drugi okršaj i da će to dati podršku klincima, a i 7. marta najmeđi
polaznici školice prave jedno lepo iznenađenje za mame, tate, prijatelje, građane ovog grada, prave jednu veoma interesantnu izložbu sa interesantnom postavkom na temu velikih slikarki, što svetskih, što naših, i bit će to i jedna mala, da kažem, radionica, javna predavanja. Evo, po ovom prilikom pozivam sve ljude dobre volje, a i ljude koji imaju mladu decu uzrasta do 12-13 godina, da dođu i da vide kako izgleda kada deca koja su u tom uzrastu predstavljaju svetske velike poznate i naše slikarke. Ovaj naš razgovor ćemo da završimo onako kako ste vi nazvali vašu sezonu, to je umetnosti tačka. Upravo tako.